Pozdrav svima ljudi, u ovoj epizodi radimo unboxing GAN 356 XS i ajde da počnemo. Ovo je GAN XS, to je pakovanje. I pakovanje izgleda jako kulturno, malo je ogrebano zbog carine, ali boli me ovo. I da. Evo je kartica na kojoj piše koji sam kupac po redu, ali to i nije toliko bitno. Evo je sama kocka i pamflet ili šta je već. Znači prvo ono što nas manje zanima idemo da otvorimo i samo ako ću se snaći. Znači uspio sam da otvorim ovo, jako teško, ali ok. Znači imamo sam pamflet koji vas uči da složite kocku i to vam naravno ne treba, jer što biste kupovali GAN XS ako ne znate da složite kocku. Onda imamo još rezervne springove, da. Znači dizajn je sličan ovom od moju kocki, mislim na VRM, nešto slično ima unutra. I šta još imamo? Imamo profesionalnu, jako kvalitetnu kesicu za kocku. I da li još nešto? Imamo tu GAN Cube, još neki pamflet, verovatno. Da. Pa pokazuje nam kako u stvari da setapujete kocku, magneti, kako koristite ove nove magnete i da kako u stvari namještati tenzije. I evo je i sama kocka. Prvi put vidim ovo pakovanje i lako se otvara. Da, i ovo nemam pojma kako ću da otvorim, ali verovatno je moguće rukom, tako da ću ja to uraditi sa makazama da bi bilo brže. I znači kocka je tu. Samo da je ovo, eto. Znači kocka je tu. Šejdovi, znači ima tu kao mat ove stikere ili kako da kažem, ne stikere nego plastiku, ima mat plastiku koji GAN i znači šejdovi su realno isti. I da vidimo kako se kocka okreće. Jako je čudna, jako je laka i da, ima ove magnete koji su stavljeni na medium, ja mislim, ne znam, ali da. Magnete možete jednim pokretom setapovati, znači imate medium, strong i te kao slabe, znači ne znam da li sam nešto uradila, ali ću probati. Samo da pogledam kako se to u stvari radi. Znači tu nam sve piše kako to uraditi. Znači pretpostavljam da je ovo strong, ovo je logično medium i ovo je to najslabije. Piše da treba ovako da nakrenete i jednostavno da prstom samo to rešite jako lako i verovatno je sada na najslabije, nemam pojma, ali da. Pogledat ću još mehanizam ove kocke, ako ću uspjeti da je rasklopim, a uspio sam, znači sad je na srednjem, sad je na najslabijem i sad kako staviti na najsnažnije, ne znam. Sad je ovako najsnažnije. I neću 100% ovako rasklapati svaki deo da bi je magnetizovao, da vidimo na drugoj strani
ne ide u istom ovom. Kad jedan okrenete, ne okrene se i ovaj na drugoj strani, tako da će to verovatno potrajati dok ja sve magnete setapujem. Za sad ću staviti na medium pa ću kasnije da eksperimentišem. Corner. Ima isto ovaj honeycomb dizajn. Ima magnet koji se ne pomera, on je uvijek na mjestu, što je logično jer ne zavisi ovaj magnet od jačine ovog, ali dobro. Da. Nekako me podsjeća na Gun-i, što je logično, imaju isto mat ove shadeove ili kako da se izrazim i da, mislim da će mi ovo biti novi main pošto sam sa Gun-iom imao super rezultate. Weekly sam, mislim, na toj kao listi od nedelje sam bio 82. na svijetu, što je jako super. 12.03 mi je bio average sa ovom kockom Gun 356i. Nažalost, ona nije oficijalna, pa sam nabavio ovu da vidim da li će moći da je zameni. Da, znači, vidimo ove prelepe magnete i unutra, ne znam da li vidite, ali je, rasklopit ću je cijelu, jer će verovatno i se tapovati uskoro, tako da ću je rasklopiti cijelu i da. Malo mi to ovako da izvrtimo, ona će samo da se rasklopi. Da. Logično. Da ima ovo staro jezgro od plastike, uopšte nema ništa metalno tu na kraju ni nigde, tako da mi se to jako sviđa. Već je lubana kocka kao što sam rekla, međutim meni se baš ne sviđa ovaj Gunov lup, ali ok. Znači sada idemo na solvove. Da, solvove ću uzimati sa isti timer. U međuvremenu sam prebacio sve magnete na najjače i da vidim da li će biti lakše da se slaže. I ok, znači imam jedan F12 pair ovdje. Kao što vidite, vidim ova dva. Prva F12 paira i ovaj tu deo krosa. I ovo je jako easy solve. Yes. Znači, 11, 8, 10. Verujem da ne vidite ko u ogledalu, ali ok. I samo da upišem na twisty timer i onda će sve biti super. Da. Znači, ne znam, nešto mi šuška ovdje u kameri ili gdje, nemam pojma. Da, ali što sam htio da kažem. Malo lupan tako vratima. Ok. Ajmo na drugi solv. Znači ovaj solv je sa jako easy crossom. Vidimo i prvi F12 par i prva dva F12 para su jako easy. Znači vidimo bijeli cross skoro pa ceo i da samo sa uprim. Znači ovdje imamo prvi par koji ću uraditi samo ovako. Onda ću ovo dići vamo i insertati vamo. Ovaj tu drugi deo krosa. Onda ću treći izvaditi odavde, imat ću i još ovaj F12 par sa ovim. Ne sa tim, nego sa ovim drugim. Ali ok. I...
Znači, dobio sam na kraju na perm. Znači, svi ste vidjeli da nije bilo +2, to je bilo korekt, sve je bilo korekt. Znači, 14,49. Upisat ću 14,49. Uradit ću jedan average, pa tek tako da vidim i vi sami onda vidite kakav će taj average u stvari biti. I da. Sad imam easy zeleni cross. Ovo ću vam jako brzo pokazati. Znači, vidim ovo, to mi je za zeleni cross i vidim ovaj tu pair koji ide sa tim. I vidim ovo od zelenog krosa, tako da i ova dva free pair, to je jedan free pair vidim. I onda ću uraditi down, to je R ću uraditi iz ovog položaja R da bi dobio tu F12 par, onda ću uraditi U, onda imam free F12 par koji ću tamo moći da insertam. Tako nešto. I, ok. Dun taran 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 da, fejlo sam skroz, ima da si razbijem nos. Jej. 15,63 i onda ću još 2 sova da bi uradio taj average. I da. Neću da trčim pred rudu ili kako se tu kaže već, ali kocka je predobra. Znači vidimo odmah prvi free F12 par, to je meni su svi free F12 parovi, ali da, sve mi je free. I neću sada da objašnjavam ova posljednja 2 solva kako se ne bi toliko zadržali kod njih, samo ću uraditi moju profesionalnu inspekciju i mogu da solvam. $14,71. To ću upisati i vamo. I posljednji solv koji je najviše bitan. Od njega mi zavisi trenutno ceo average. Tako da vidimo kako će on u stvari biti. Slažem zeleni krstić i koji je jako easy. I ok. Znači ovo ništa niste vidjeli trenutno ovo, iako je extra time zato što je bio corner flip u scramble, znači tačno ovog tu cornera, to ste svi vidjeli i da znači morat će da dobije extra scramble, Matej, nažalost. I da. Kocka od 1 do 10 dobije 10 ocjena od mene bar. I da. Ako možete da je nabavite, naravno nabavite je. I opet ja kažem i da. Znači svi u komentare hashtag i da. I dobijate srce na komentar. Rip. $15,77. Znači, evo pokazat ću vam. Znači, ovo je jako grozan sol.
I ne znam da li sam mogu još jednom da kažem jako. I average je 14,94, bar je sub 15, znači, evo, verovatno, ne znam da li vidite, ali ok. I da, vidimo se u sljedećem klipu, a za sada, doviđenja.